21. februar je Međunarodni dan maternjeg jezika. Mi ćemo najvjerojatnije se odlučiti, a kažem ponovo u konsultaciji sa svim ovim partnerima, da ova ogledna nastava u vaspitno-obrazovnim ustanovama počne 21. februara, da traje 30 radnih dana i da ćemo mi na osnovu toga, tog programa, vidjeti ono što želimo da vidimo, a to je kakvi su rezultati, ishodi, pozitivne i negativne dimenzije ovog procesa. Ja smatram da negativni neće naravno biti, ali u svakom slučaju sagledat ćemo sve to da bismo mogli da 1. septembra startujemo u ovih 43 vaspitno-obrazovnih ustanova na jedan veoma kompetentan, ozbiljan, odgovoran način. Čak mogu da kažem jednu stvar koja je vezana za početak implementacije ovog vrlo važnog prava, da verovatno nastava na bosanskom jeziku u ovoj zemlji neće počinjati 1. septembra, nego će počinjati 29. avgusta, to je jedan od najvećih datuma u našoj hiljadugodišnjoj historiji. Naime, 29. avgusta, da vas podsjetim, 1189. godine potpisana je povelja Kulina Bana, to je najstariji spomenik kulture u okviru bosanskog jezika. Mi želimo dakle na taj način da nastava, redovna školska godina umjesto 1. septembra počinje svake godine 29. avgusta. Kad se radi o ovoj oglednoj nastavi, da ponovim još jednom, dakle, radit će se u po jedno vaspitno odeljenje u 4 preškolske ustanove, radit će se u osnovnim školama Selakovac u Novom Pazaru, Rifat Burđović Tržo u Tutinu, 12. decembar, osnovna škola 12. decembar u Sjenici i osnovna škola Svetozar Marković u Prijepolju. I u 4 gimnazije u ova 4 grada.